I dobrodošli u novi klip. Evo, danas sam odlučio da sredim radio. I naravno šta se desilo, pre par mjeseci sam pokušao da izvadim neki CD iz radio playera fabričkog, što se na kraju ispostavilo da je bila velika greška. Tokom vađenja samog fabričkog playera na Meganu dvojici, player se raspao. Ja sam tu pokušavao da zalepim tu masku koja se raspala i još neke stvari. Planirao sam i Bluetooth da ubacim pozadi u sam player, ali sticajem okolnosti nisam uspio ništa da uradim. I probao sam ponovo sa nekim super lepkom da zalepim te žabice koje su pukle. I naravno, da ćete vidjeti šta se desilo. Evo me kod auta, u gepeku mi je, tako da... Evo ga šta se desilo. Radio se skroz raspao. Ovo ovdje se raspalo sve. Svi vici su popucali, žabice koje su držali vike, još da sam nešto pokušao da ubacim. I ovo je sad zapravo za kantu. Evo, otpadaju delovi. Rešio sam da ga slomim macolom, zato što me nervira. Plan je bio da kupim isti radio, odustao sam od tog plana, tražio sam na polovnim automobilima, što bi vam preporučio da se ne biste mučili, slupane Megane dvojku. Gledao sam od svakom od Megana kakav radio ima. Ne bi li našao slučajno Harman Kardon ili ne bi li slučajno našao, ne znam, Kabaze ili tako nešto malo kvalitetnije, da ima malo bolji zvuk, da može da izgura snagu ovih mojih zvučnika koje sam ugradio. Ja mislim da su 100 W svaki zvučnik. I pozadi imam po 2 od 50 fabrička koje ću isto menjati u nekom od klipova. I slučajno na 2,5 km od mene naletim na jednog korektnog dečka koji je bio baš ok. Izašao mi u susret da dođem da pogledam. Našao sam neki radio player, sad ću vam pokazati, ali nemojte promotivati video, sad čekajte da vidite koji sam radio uzeo. Zašto sam tu opciju uzeo? Zato što ako je već bio ugrađen u tom autu, ne bi morao da tražim dodatne produžetke, one pinova, dodatne delove instalacije, već to je plug and play, znači neko je to već odradio za mene. Ja samo izvadim, dam pare i ubacim kod mene. Sticajem okolnosti, pronašao sam radio koji je kao nov, bukvalno možda je radio nedelju dana, a nešto vam kažem, verovatno je radio toliko kratko zato što je imao mnogo dobro ozvučenje pa ga lik izvrnuo na krov. Uglavnom sad ćete vidjeti ko je to u pitanju radio i meni se jako dopalo, jako mi se dopada boja. Elem, u pitanju je Kenwood radio s onom pločicom koja se skida. Nekome je to zastarala tehnologija, ali ja ipak tvrdim da od većine originalnih multimedija ima bolji izlaz, da li je to Kenwood, Pioneer, Alpine, da li je, ne znam, neki od tih brendova koji se bave profesionalno zvučenjem, JBL, JVC. I mislim da tu imate dosta opcija. Konkretno ovaj radio je Kenwood, sad ću reći, KMM 102 ili 102. On ima opciju AUX, USB, ima opciju Android Music. Android Music je opcija da vi konektujete vaš telefon preko USB porta na samom radiju i dobijete praktično povezanu multimediju. Jedino što kabel će biti povezan, ali meni to generalno uvoženje ne smeta da imam neki kablić koji ide. Čak i bolje, zato što će mi se puniti tablet u isto vreme dok vozim. Znači ima 1 amper punjenje na tom portu, 5 V, 1 amper, što je super, neće mi se prazniti tablet, bukvalno mogu da vozim koliko god hoću, a ujedno imam i multimediju preko njega. Ovako to izgleda. Ugašen je kontakt, evo ga, Kenwood radio izgleda ovako. Sad ne mogu najbolje da vam pokažem zato što je mrak trenutno, ali nema veze. Jedina mana je što ima ovdje malo ove rupe, ali meni to ništa ne smeta, lepo leže radio. Dobijete limčić, dobijete svu instalaciju koja je potrebna za spajanje. Fiokice je ostalo dole koje mi puno znači za
kao ostala, nju nisam hteo da sklanjam, iz tog razloga nisam hteo neku veću multimediju, zato što gore imam tablet, šta će mi veća multimedija. Ovde imamo Bluetooth. I evo sad ulazimo u automobil koji je ugašen sve, znači ugašen kontakt i sve. Palimo kontakt. U tom trenutku vam se pali Bluetooth, pali vam se automatski radio, to sam povezao. Pali se automatski tablet, pošto se i on automatski poveže. Znači, bukvalno vam treba sekund da se poveže. A jedina stvar isto koju gubim ovaj pozadi na volanu. To mi čak i ne treba, iskreno, zato što i ne koristim, više koristim sam radio. U mraku to izgleda ovako, znači mnogo bolje svetli, mnogo lepše svetli u automobilu nego što se vidi na kamerama, nažalost. Ali evo, ovako se čuje otprilike. Bez jakog motora nema fajt, sedem su konja, u blokadi gas, plavo-beli san, u retrovizoru mrak, klapnice zveckaju na sav glas, srce lupa kao čukice na maks, novi motor u garaži, vište, ubacio kavezi. Tako da sasvim dobro se čuje. Imamo dobro ozvučenje, imamo napred dva Alpina od po 100 W zvučnika i pozadi ću isto staviti iste te zvučnike. Bas je odličan, baš je onako lepo balansiran zvuk. On sve duplo jače čuje nego onom starom radiju koji sam imao. Evo, palit će vam svetlo čisto, vidite, ovdje imate fiokicu koju otvorite ovako i tu imate ovdje USB, a dole vam je AUX, znači ima i AUX. Nije CD player, već je samo ovako, ovdje ima dugmence gdje se vadi pločica. Mislim, većina vas i zna kako to sve funkcioniše, nema potrebe ništa da vam objašnjavam. Jedina stvar je ta što ima novi sistem sa Bluetoothom. Prvo ću ovaj koristiti, pa ću u nekom narednom periodu vidjeti da uzmem taj sa Bluetoothom, da ne bi morao da razlačim kabel. Sad vam pokažem da sam uzeo ovaj držač koji je ekstremno dobar, znači u kineskoj košta 200 dinara. Meni jako puno znači, mogu baciti tablet, bilo šta, neće da sklizne, ima površinu koja ne kliza, ima do samolepiju površinu koja je zalepljena za ovo. Ostalo mi je temperatura iza, znači tu vidim i sat i temperaturu i dalje. To mi se sviđa, sa izbacivanjem radija nisam izgubio te stvari. Evo, sad sam htio da vam pokažem, ali me nešto zeze internet ovdje, nisam ga povezao na telefon. Da, ja ga inače povežem na telefon, na hotspot, i onda imam u svakom trenutku pristup bilo kojoj aplikaciji kao što je YouTube, YouTube Music ili bilo šta drugo. U toku vožnje dobra stvar je, evo na primjer, ajde, nije bitno, kliknut ćemo na neki od kanala. Znači vi pustite ovdje ovako da vam to ide u pozadini, možete smanjiti osvetljenje da vam ne smeta u toku vožnje i ništa, ovdje pojačate, smanjite, sve to je full. Kada hoćete da izađete iz auta i da ugasite sve, možete ponesete tablet sa sobom. Moja preporuka, ne bi trebalo da ostaje u automobilu zbog baterije, da ne bi eksplodirao ili šta već, da ne izazove neki požar. Znači izvadite, dignete tablet. To sam objašnjavao u prethodnim klipovima. Znači tablet ponesete kući, držač vam ostaje. Radio ne dirate ništa. Samo isključite kontakt, ugasite, izvadite karticu. Gasi vam se Bluetooth, gasi vam se radio sam od sebe. Vadite karticu i to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj klip, po meni bolje nego fabrička. Vi odlučite šta vam odgovara. I lepše je noću crveno da vidite ovo. Čak i mislim da možda menjate boje na displeju. Možda bude plava, zelena, bela, žuta, nije bitno. I vama hvala na gledanju, vidimo se u narednom klipu i pozdrav. Prvi drift u šaci, čekam da me M3 zabaci, bacam bog brate moj, pali se rotacija.